Danas će goci baba i deda da probaju hranu sa svih strana sveta. Kineska, arapska, američka, mađarska, italijanska, ruska, sve. Christmas time, vlogmas time, govna time. Da, to su govna. Iza kretisa, ovo što vidite, pored kretisa, to su govna. Šta je bilo? Oko cisrana, dosta shit content. Dobrodošli u specijalnu epizodu vlogmaša. Gocini baba i deda su živjeli, da kažem, bogat život, lep, dobro, mislim nisu živjeli, živjeli i dalje. Ono, sretni ljudi, volim da imamo kod njih u gosti sve to. Iako su imali tako bogat život sa mnogo lepih emocija, iskustava i sve, opet, dosta stvari nisu probali, jednostavno svet je toliko velik da ne možeš da probaš. Oni su uglavnom jeli seosku hranu, znači ono što baba pravi. Mi smo kao fazonu, koliko zanimljaju kao neko toliko kao stariji, da on iskusi neke nove stvari, to ono, rijetko se razumeš. Recimo, tako je baba prvi put vozila kola. To je bio jedan od mojih najsmješnijih dana u životu. Gogo, ispravljaj! Nemoj! Ispravljaj, Gogo, molim te! A sada baba i djeda testiraju hranu iz cijelog sveta. Ono, pošto snimamo vlog, maš sve u jednom danu, ne možemo da obiđemo ceo svet, inače smo planirali, idemo do svakog kontinenta, svake države, kupimo po jednu hranu, dođemo u Srbiju, ali naravno zbog vlogmaša nismo mogli. Odlučili smo da idemo da obiđemo BG i pokupujemo što različitiju hranu i da vidimo šta baba i djeda misle o njima. Znači, bukvalno tražimo hranu koju nikad nisu probali. I prva hrana je ova. E sada, prva hrana je navodno nemačka, neki kažu da je američka, mi ćemo reći da je nemačka. Svi znate da su Nemci poznati po njihovim kobasicama i pivu. Kao i sva hrana moramo testiram da nije stane otrovo unutra. Ne, ne možeš da testiraš, ne! Šta ako otrovno? Nije otrovno. Ovo je ni toliko ni vruće. Moram neko da izolaciju da napravim. Ajde, ajde. Moram se žrtvovati, bre. Moram se žrtvovati za hranu. Ja sam danas gledam mraz inače. Inače moje dukse samo se skupio, ano? Da. Jedan cheeseburger, jedan Big Mac i jedan pomfrit. Kao što ste vidjeli, upravo smo naručili američku hranu. Znači, ne može biti više američka hrana. Znači, na ono bukvalno vrišti Amerika. America, America, America. O, evo dobili smo naš narudžbeni smeća. Stavljaj brzo ispod, ono se nahladiti. Ovo kad se ohlade krompirići nisu dobri. Ne, ne, molim te. Ne. Ja sam nisam 100% sigurno koliko su oni hrane probali u životu i to sve, pošto ja znam da su oni dosta putovali kao mladi i šta ti ja znam. Znam da je moja baba u stvari u mladosti išla u Švajcarsku, tamo je sigurno probala dobre stvari. Mislim da je baba išla i u Italiju i tako nešto. Uglavnom puno su putovali i puno stvari su probavali. Kad ćemo mi u Italiju, ja nikad nisam bio. Pa ićemo i mi isto u Italiju. Odakle ti ideje da je sad ovo najbolji burek? Brate, najbolji koji sam ja probao, a ja sam probao dosta burek. I ja imam nešto da priznam, ne znam da ste biti u ovom videu. Najbolji burek je u Sarajevu. Evo ti pare, kupim najgori burek. Ajde uzemo meni jedan za usput. Ajde šta ću raditi, usput dosadno mi je. Eto ti tvoj najbolji burek. Nedelja ne radimo, snimi, nedelja ne radimo. Evo iza, kupi neke ćevape. A ne radi mi to. Ne radi. A ovo pored radi. Ovo je neko arapsko. Giros, grčka hrana, brat. A kebab? Da. Eto, to nisam i ja. Pileća šaurma. Eto i mi nešto novo probamo. Aj, šta ćemo da uzim? Arapska hrana. Molim te, pročitaj šta piše na prozoru. Arapska hrana. Arapska hrana, ja ulazim unutra, pitam odakle ova hrana. Ja sam znala da je arapska. To što mi nisi rekla, ja ne čitam budala. Pileća, šauarma. Šauarma. Ne znam, ljudi, ali evo i mi ćemo prvi put da probamo to. Kupili smo dva komada i jedni za nas, stavam za uspud, da ne cekramo. Neće vama? Pa žumarimo. Pa daj, brate. A, brate. Imam autopilot nad strinu. Nemo. Dvije velike porcije ću da uzmem. U zadnje vrijeme omiljena hrana, Mr. Lee, kida. Pa što mi je najsmješnije? Kako on govori, aha. Mr. Lee, vrate. Znači, natrpo nam ovako više nego što treba. E, ajmo sad slatkoteku, sad biram ukuse. A ovo možemo usput, nemoj biti tako. Ne možemo. Daj, otru, možemo. Kaka si ti, vrate, džubre neviđene. Evo ga. Znači ćemo još nešto uzmeti od kraja. To je to. Šta si imamo, kinesku? Kinesku, američku, nemačku, arapsku i krofne. I krofne? Moja baba ceo život pravi domaće krofne. I sad me baš zanima šta će ona kaže za ove.
očarak, što bi Darija rekao da će arak. O, opala sve s orha. Opala, da. Slikaj! Hajde, ajde, Dario! Bravo, kako ste? A, ste svi sretni, lijepi. Bravo, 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 bravo. Svarsno, Dona, nemoj virit, nemoj virit. Neće virit ništa, šta ima da viri? Bore, imam jedan zemlji. Ajde, Dario! Ajde, ajde. A, šta kažeš, no? Ajde, ne palo na pamet da baba buče dresa, ali bolje već stigla. To tebi ili meni? Ne. Šta kao ti sad svi znamo? Očekaj, ovo je slatko, ovo je na kraju. Slatko. To je slano. Sve je slano, na kraju je ono slatko. A ne, ne probaš. Probaj. Sad probaj šta hoćeš i pogađaj iz kog je dela svijeta. Kao pjesme. Moram cijelo da... Ne moraš cijelo pojesti. Da ne, neko ne kolad, brat. Možeš rukom, lašti rukom. To je, kako zovevi, to je drugo. Nadu, izvoli. Šta misli, deli, iz tog dela svijeta to? To. Je to iz Grčke, vidim, da. Dobro, za sad jemo Grčku. Dobro, nije lepo pokušaj. Ima malo, pa ovoga, parajza, kako, kečapa. Da. Ima malo krompira, ima kečapa, ima pljeskavice. Aha. I pogača hleba. A šta miš odakle je to? Pa odakle je bitno iz Srbije. To je iz naših krajeva ovdje. To je McDonald's iz Amerike. Američka. Amerika jedu. Ovo je slijet. To je krompir. Čekaj ti recept da si. Ali ovo ni krpa neka. Kaka krpa? Pazni, pazni. Jedi. Vid nade. Ti ko ker? Sad se kao reši. Batra, objedi. Daj, dedi! Ej, pa i tu ima meza. Pa i tu ima ovoga paradajza. Ovo kuda mi bolje nego ono. A čekaj, da kažemo iz kog je kraja, ono? Pa i to je neko grčko jelo, to nije naše. A to je iz, odakle je... Arapsko jelo, to je nešto šaarma. Sarma? Neka šarma, šarma. Mogu možda provođe, možda. Dobro, ja. A šta je ovo? Šta je jedno, dedi, jedno. Jel to ima ora? Osećaj, evo ti cigolo. To nije. Šta bi rekla, nije jedno. Ja, ovo nešto lepo. Jel, tu isto imaš mjese, samo nisam. Jeste, dobro je ovo. Ko da ima beline tu? A šta je tu? Živinskog mjesta. Dobro. Je tako? A što niste nam rekli iz koje države? Pa šta ti misliš, odakle to? Pa to, pa i to iz neke, iz Grčke tam iz... A može da ide. Iz Londona, otud ste došli. Ne, to je iz Njemačke. Iz Njemačke, ja? Iz Njemačke. Ja mislim da će vam se ovo najviše svijeti. To se ga nije. To je iz Albanije, kurti. Nije iz Albanije. To je iz Francuske. Je li ovo slatko ili slano? I slatko i slano. I slatko, dobro. Može. Dobro, to se lakše jede. Evo ti. Šta ti miš odakle je to? Pa iz Grčke odakle je. Ovo sve iz Grčke. To je za mene sve Nemačka. Evo, pomoćem nije ništa iz Grčke. Ovo je kinesko. Kinesko. E, bravo. Zato što oni jedu te cestanine, kao to znam sa njim, a ja cestanine prvenim vidiš kao oni. Kad ste vi jeli zadnji put u ovoj kući kinesku hranu? Nikada. Baš mi zanima šta će baka kaži, zašto baka toliko puta pravila krofne. Sad da su ove bolje od njenih. I šta krofne? Nisam baš za kolače, ne znam. Ali ti? Koji ću? Zaberi. Koji ti hoćeš? Pa ovo se hoće. Ovaj musavi. Pa tu sam. Tu ste ovo. Pa ja brađe, ošti pojesto sve. To. Krofne ko krofne, kiselo testo i kvasac to činiti. Moram li ovo što znam? Aranžiram. To je Martinac. Martinac. Pa nije lošo slatki kolač, krofna ko... Ja znam. Pa lepo da, je. Da. A sve možda ide, bez ove. Šta je najlepše? Kinesko. Najviše fali kineske. Mek niko nije ni dirao. I ova je, kako se zove, Njemačka je dosta dobro stradala. Ko je onda izgubio? Izgubila je Američka. Da, Američka. A pobedila je Kineska. Ali Kinesku sam ja pojao skoro sve, tako da. To se ti najviše volao kad sam bila malo. Ono se raspalo kad mi se ispeklo, je tela sve se vode, ono se sve rasputklo. To sam najviše volao kad sam bila malo. Da i njoj i vama. Nije sarma pobeda, koliko smo sami pojeli? Pa jedno pet sarmi se pojela, možda više. Teško je odlučiti. Evo, hoćeš ti kolača? Možda, ne. Ja ću imam tanjer, možda tu. Ma raspalo mi se! Mani! Kolače protiv krofnija. Dobri su kolače. Dobri su. Dobri!
najbolji su. Bolji od krofa. Jer bolji od krofa, lepe su krofa, ne možeš gasiti. Ovo je tebi. Sam jedna parča. Ne, stvarno su dobri. Stvarno su dobri. Dekoracija, to bude vrlo lepo. Ali mi se nešto isput, kad sam radila iz tepsije, ajde da bude odmah ovde, ono bilo truće. To se popucala ja ovak sa rukama, daj da nam. U Švajcarsku, u Lozani, to je kraj Ženeve. Tamo si živjela? Da, bila sam 2,5 mjeseca, bila sam u gostima. Hteli da me ostave tamo, oj kako će da me ostaviti? Jo, ima momka. Ima momka. Da, isti momak. Taj isi je... Jel je bio deda? Da, pa nije onda bio deda, onda bio momak. Prvo, kad sam imala 19 godina, onda sam bila u Švajcarskoj. Posle toga, kad sam se naravno udala, onda sam išla u Italiju, u shopping po te, kako zove, farmerke. Kako se je, Texas, Texas, gornjak, pantalone. Ušto sam se radovala kad trebam da idem u Italiju. Uvek nađem neku drugaricu, tak žene kao ja. Onda sam išla u Čehoslovačku, u Češku i Slovačku, to je bilo. Neko želi da kupi novu Ladu, 2020. godište, samo 45.000 evra. Džaba, gle, ima i motor valjda. Šala na stranu, penzionisala se Lada. Šta je Lada? Lada, nemoj! Dario! Lada je penzionisana, šta se doživjelo u njoj? Lada je 2105. godište. E da nije ovo koša, nikad Jokić ne bi prodao tebi duks, to jest dres. Nemoj! Možda ga uvatim ono. E, je ovo smeće ili? Pa jeste, da. Prvi snijem, prvi pokušaj. Prvi snijem, prvi pokušaj. Ne mogu da verujem, brate. Ne mogu da verujem, brate, brate, ovo. Are you for real? Pođi, vidim šta se stalo. Jedino govno u cijelog dvorišta. Stop! Ne! Ne! Ajmo bol, asistencija. Dobro.